Zajedno su šta? Jugoslavija! Si! Ako su sve naše republike čvrsto zajedno, ako se svi mi držimo jedan uz drugog, ako se pomažemo, onda smo jaki, onda smo čvrsti, nesalomivi. Hajde, Tozo, probaj sada ti da slomiš ovu našu Jugoslaviju. Ti si, recimo, jedna jaka ekonomska zemlja i hoćeš ekonomski da nas slomiš. Hajde, probaj. Zapni, zapni, zapni! Ti si jaka zemlja! A, cvrc, ne možeš.